Jallah, jallah, jallah. Ana, vidi zaista, e. Ja kažem, jel možeš to ispričat? Ne možeš, ne. Samo vidi. Snimite to. Jesu. Evo, taj trenutak, taj trenutak, taj trenutak. Subhanallah. Da vide kako paun hrani ribe. Labud. Pogledaj, molim te, pa ja sam stala pa ne vjerujem svojim. Pod kamerom treba da se vidi uživo, ja. Yes. Kamerom snima. A snimate kamerom ono što je kao... Snimam kamerom sad, da, kao uživo. Evo vidiš kako je razlika, ovaj toliko imersan, a onaj aktivna. Boža. Ali mogla bi ono što mogla da bi tako ovaj vratila. Allah. Ali molim te da se vide ne plakne. E što se natrpalo i se? Guraju se da uzmu što prije. Što će ona ti? Ode on se nas vode. Ne, on je saprog tu, jer to nije njegova hrana.